Zdravo, mi smo umetničko udruženje 1250 i stojimo iza brenda Galerije 1250 u Čumićevom Sokačetu. Naša galerija je prva autorska galerija keramike u Beogradu. Pored posebne keramike, radimo i umetničku unikatnu keramiku. Imamo i nakit od porcelana. Ovde možete naći, pored upotrebne keramike i predmeta koje nosite na sebi, slike i skulpture. I devojke su sve rekli, tako da dobrodošli. Voditi galeriju u društvu kreativnih žene je jako dinamično. Svaki dan donosi nešto novo i jako je zabavno. Kako je završetak svakog školovanja suočavanje sa realnošću, mi smo prvenstveno kao prijatelji, a posle i kolegije, odlučili da napravimo ovo naše udruženje i da osnujemo, to je da pokušamo da osnujemo ovaj naš mali biznis. Kako su nam senzibiliteti rada drugačiji, jedna stvar nas svakako povezuje, to je broj 1250 koji smo mi odabrali za naziv naše galerije, a zapravo je on edukativan i to je temperatura pečenja keramike. Domaće tržište jeste zahvalno za ovaj vid proizvoda, što smo mi shvatili u prethodnih 6 godina našeg postojanja, a stranci su oduševljeni nama kada nas otkriju. Gledano globalno, na godišnjem nivou, rekla bih da su izjednačeni strani i domaći kupci. S time što kada nas stranci otkriju, postajemo im omiljeno mesto za šoping. U početku pri osnivanju galerije nam je bio cilj, a samim tim izazov da ljudima približimo šta to sve keramika može da bude. Da keramika nije samo tradicionalna keramika u smislu ćupova, grančarije i stvari na koje su ljudi navikli, nego da keramika ima primenu i prisutnost u savremenom životu. Iako je ovo zajednička galerija, svaka od autora ima svoj senzibilitet i lični pečat. Držimo se toga da je svaka autentična u svom radu i ima potpunu slobodu izražavanja. Galerija je mesto i brend koji nas spaja, ali smo svi različiti. Plan za Galeriju 1250 je da nastavimo da prikazujemo savremenu keramiku u najboljem mogućem svetlu, možda u nekom trenutku da imamo i neki veći i bolji prostor, ali ono što je generalno plan je da ostanemo suprotnost masovnoj industrijskoj proizvodnji i da se unapređujemo što više.